Mlada novinarka ide u jedno selo. Čoveka, mnogo dugačko živi tije ljudi. I je gledano ga Čiče, dobar dan, Čiče, dobar dan. A mi, koja je tajna tako dugovečno živite ovdje kad si u selo? Što je rabota? A mi, znaš kako? Ja sam valja se stanu, jednu rakijičku si drmnu za cirkulaciju. Pred ručak dve, tri obavezno, tako mi kaže. Uz ručak jedno pivce, posem ručak jedno crveno vince, a za večeru ispomešam što, najedu sve. A uvika pa i tatko vika ono što umre, a mi ostavi ga pijenica alkoholiča.